I veliki pozdrav vrtići moji, dobrodošli u još jedan novi video. Danas smo na Bear Lake-u i pecat ćemo šarane. Pitate se možda zašto stalno snimam šarane, zašto ne snimam neku drugu vrstu ribe. Jednostavno sam, mogu reći slobodno da mi je to jedan od omiljenih načina pecanja. I tražili ste mi da pecam ovdje na Bear Lake-u, naravno tražite stalno da pecam i na Kuori i tako dalje. Mada se trudim da pecam onda gde riba radi, onda gde riba ne radi, jednostavno mogu da pecam, ali to nije to, znači nije to taj content koji vama treba. Tako da, znači danas ćemo pecati na Cocos and Cream 16, znači Cocos and Cream Flavor White i Cocos Nectar Dip. PVA će biti, samo da vidimo gde sam ja ono ostavio, Bear Lake Mix, evo ga, to je to. Znači vidite što imamo tu, znači corn flour, 5812 cream fillets, i to je to. Znači to ćemo da stavimo na sva tri štapa. I braćo moja, nadam se, gde mi je reel ovde, izvadio sam da vidim koliko je košta da se popravi, pošto vidite da je 12% otišao. Tako da ono, to je malo smešno, ali dobro, moramo tagare da popravljamo uskoro, ali prvo ćemo da kupimo jednu vengicu, pa ćemo onda tagare da popravimo, znači. Prvo, znači venga da se kupi. Ok, ajmo vraćamo da stavimo ovdje Cocos and Cream 20, dvojku, Cocos and Cream, Cocos Nectar, aj stavit ćemo ovaj i Bear Lake Mix. Ok, ovdje ćemo znači da pecamo bez marke roda, jer svejedno ja ne vidim ništa odavde, bukvalno. Stavit ćemo klip 23 metra i stavit ćemo ovako Bear Lake ubijanje, evo ga, 10 od 10 kao što možete da vidite. Samo da vidimo šta smo stavili tu, da, malo je drugačije nego što je ovaj u PVA, ali nema veze, ajmo ovako znači, tu i idemo tu, znam tačno gdje je palo, evo ga, odlično braćo moje, vraćamo se tu, također ćemo da stavimo ovdje, znači 28, ću da stavim friction break ili 27, pošto ovaj štap malo manje oštećen. I idemo isto. Ajmo ovako. Prvi zabačaj, idemo dalje. Znači, možda mi je malo dosadan ovaj uvod, znači ovako ovo dok sve ja namestim, ali mislim da je dosta korisno jer vidite, znači, da vidite šta ću koristiti i tako dalje. Inače, nisam baš zadovoljen ovim kukicama što ih koristim, ove berserkove. Često puta mi se desi da mi spadne riba. Morat ću da ih promenim, ali još nisam pronašao neke koje su, da kažemo, ono, idealne. To ćemo tek da vidimo. Kao što vidimo, riba odmah radi. 23 metra klip. Nećemo puno da bacamo PVA. Opa. Topak. Evo ga. Ovaj zabačaj je bio perfektan. To je to. To je to, braćo moja. Evo ga ovdje već imamo ribu. Ajmo da vidimo što je u pitanju. Opa, fina neka ribica. What the fuck. Stvarno, rado se vraćam uvek na Bear da pecam. Bear mi je uvek ono bio jedan od omiljenih mjesta za pecanje. Pogotovo kad je u pitanju pecanje karpova. Naravno, pecu sam i barbele i šta sam još pecao na Bearu, Black Carp, da, to sam pecao, tako da, ne znam, ovo mi je jedno od omiljenih mjesta. I uvijek se rado vraćam ovdje, tako da sam rešio, rekao opet, da se vratim ovdje, možda zakačemo nekog, kako se zove, Golden Tencha, nikad se ne zna. A i Amber, ono, ne znam. Dobro radi, na taj Gernat. Ali jednostavno, kad stalno pecate, ono do sad, dobar, ovaj Mirror Carpe, mislim. Vidi kako radi, braćo moje. Mislim da je ovo na 16-ku došlo. Ajde, vidimo. Dobar Mirror. Nekih 15 plus kila bi trebalo da ima. 17. Idemo. Ovako. Odlično. 17 kg, ovdje nešto malo manje, ajmo da popijemo jedan čaj, energija mi pada. Uglavnom, braćo moje, obavezno lupite like, idemo do, ja mislim da možemo u ovom videu jednih 130 lajkova, to nije ništa za vas, lagano, znači to je za vas lagano koliko ja vas poznajem, kao moje bratiće, ja mislim da je to za vas, ono, laganica.
Kakav zabače, brać. Ove, znači, neverovatno. I ovdje isto nešto fino. Opa, what the fuck? Samo nešto da popijemo još jednu kaficu, vidimo da mi se energija smanjila skroz, to nije dobro, braćo moje, tako da moramo da roknemo jednu kaficu da se vratimo u život. Dobro, nije ništa toliko veliko, nego ja nemam energije, to je fora. Da vidimo šta je s ovom tagarom. Friction break je malo sjeban. Ovo je posljednji zabačaj se PVA što tiče ovog štapa i sljedećeg. I ostavit ćemo PVA samo na jednom štapu. To je stara taktika, zlata vredna. Tako da... ovo su opasni udarci, braću moje. Evo ga nešto. Mislio sam da je nešto veće, ali udarci su stvarno ukazivali na to da je nešto veliko, ali izgleda da nije, nego nešto 3 kila, 4. A nema ni 3 kila. 2700. Ovdje ćemo sad da sklonimo PVA. Valjda više ni nemamo, ma imamo, nego je bug neki u pitanju. Ajde ovako. Opa, to je to. Ajmo, lepo sada povučemo. I evo ovdje sad nešto isto fino. Vratno se pitate, često puta sam čuo da se pitate zašto nema na Beru kafe. Ja mislim da bi bilo lepo da ima, ali oni su mislili na sve, tako da je ovdje riba koja se proda, znači u kafeu, veće vrednosti nego, na primjer, kad se proda riba u drugim, kad se proda u fish marketu, ne u kafeu, kad se proda riba u fish marketu ovdje na Beru je veće vrednosti nego kad, na primjer, prodate ribu u fish marketu, na primjer, na Amberu. Jer na Amberu ima kafe i onda je smanjena cena ribe ovdje na, u fish marketu, zato što ima kafe, možete u kafeu da roknete, ne znam, 100-200 silvera. Tako da je smanjeno ono, u fish marketu, a ovdje pošto nema kafe, ovdje je povećana cena ribe. Tako da, eto, to je to. Dobar zabečaj. Braćo moje, ovdje radi odlično. Nisam ni mislio drugačije, jer vidimo u posljednje vreme baš vade ovdje na ovu lokaciju. Inače, lokacija 55-63, poznata lokacija, F4, 23 metara klip. Mislim, šta više da kažemo, to je ona stara lokacija. Stara i opšte poznata lokacija. Tako da, to vam je to. Okej, da imamo što imamo ovdje. Matori, šta je ovo je? Ajmo da vidimo šta imamo ovdje. Ovo je Mirror Carp. Kad hvatite Leather Carpove ovdje na Beru, to vam je bukvalno, ono, jackpot. Plus, uzmete u obzir veliku cenu u fish marketu. Evo vidite, na primjer, imamo za 3 minuta, bukvalno imamo 7 riba. To je ono brutalno. Tako da, samo napred, što se tiče Bera, za sad sam stvarno zadovoljan. Ajmo da vidimo. Još kad imam PVA ovako, mislim dobro, i bez PVA vi možete da rokate. Još ako imate raketu, to je ono, odlično. Bez rakete je malo slabije. Ali dobro, može i Carp Mix da prođe. Common Carpić. Ma, pecanje šarana je zakon, brate, bukvalno. Volim ja da pecam i na meč, volim i sve. Drugo, ali pecanje šarana je nešto. To je nešto meni omiljeno u ovoj igrici, bukvalno. Nešto omiljeno. Znači, braću moja, imamo za 8 minuta 12 riba. Tako da... I dalje riba radi, i dalje bije, znači nestaje bukvalno. Tako da ako nastavimo da vadimo ove leather carpove, bit će gusto kad odemo u fish market. Znači bit će gusto definitivno. Tako da, gledajte, evo već dva štapa kidaju. Znači ono, ne znam šta se dešava stvarno. Prezadovoljen sam. I odlično radi, znači ovaj Coco Sand Cream stvarno ubija bukvalno. Znači nema problema što toga tiče. Gledajte ovo. Kako volim ovaj zvuk. Evo jedna riba ovdje. Dobra. Evo mi se sviđa, vidite. Izvučemo jednu, onda uzmemo drugu. I onda na trećem štapu se javi. Tako da... Silveri se gomilaju, braćemo je. Ovo je Mirror Carp. Može.
Ja sam zadovoljan i sa Mirrorom, jeste da najmanje vredi od svih. Ali to me neće sprečiti da... Da se radujem kad ga izvadim, bukvalno. Evo ga ovdje nešto. Ovdje nije toliko veliko. Ajde da vidimo. Graskar, 3,800. Nije nego 3 kilo, dobro. Ovo je bilo, znači ono na brzinu, ovaj kao... Pokušaj da pogodim, ali nije uspao. A ovo je šit zabečaj bio, ali dobro. Idemo. Idemo, matori. Vade se karpovi lagano, brate. Black carp, idemo, matori, idemo. 4 kila. 18.000. Idemo. Prvi black konja, ovaj donosi dosta silvera, brate. Kakav udarac, brate. 30 minuta, aj sad čekat ćemo još jednu ribu. Kad smo već tu, znači ono, riba je već uzela. Znači nećemo da se zezamo. Brate, ne mogu da završim klip, definitivno. Ne mogu da završim klip, braću moje, vidite šta se dešava. Vidite šta se meni dešava. Pa kažu nema silvera na šaranima. Kako kaže da nema silvera na šaranima, taj stvarno nema pojma o životu, brate. Nema pojma o životu. Tu mi nešto filozofiraju kao daš na bojile, daš na dipove, daš na ground baitove, ovo ono. Pa jeste, daš, ali ja i uzmem. Ali kad neko ne zna kako da uzme, to je problem, braću me. Da bi uzeo od šarana ti moraš da znaš kako. Vaš bratić tu da vas nauči kako da zaradite od šarana. To vam kažem, dižite botom obavezno. Kad radi šaran, znači botom morate da imate na nekom zavidnom nivou. Znači da imate 100% ground bait i botom na 80%. Bar na 80%. Evo ga, mirror carp, idemo. Ma lagano bre. Ok, braćo moje, ajmo da vidimo koliko smo slidera zaradili. What the fuck, brate, pa ja stvarno ljudi ne mogu da završim ovaj klip. Šta je ovo, šta se dešava, brate? Vi ćete vidjeti da ovaj klip traje pola sata, je. Ne mogu da verujem, stvarno. Gledaj ovo. Alo, šarani, hoću da završim video, je. Ne, definitivno mi ne daju, znači, ono. Definitivno. Gledaj, sad samo kad se zakači neki trofej, ono, počne tagara da vrišti ovdje. Evo ga. Gras, 3-4 kila. Opa, skoro 4. Odličan zabačaj. Ok. Ajmo, vraćamo je da vidimo. Neka zvoni štapovi, nema veze. Idemo da vidimo koliko smo zaradili silvera. Pošto, stvarno, pecao bih ja sat vremena, nego vraćamo je ko će to posle da izedituje. Ko će to posle da uploaduje. Znate kakav internet imam, tako da... Ovako, znači braćo moje, imamo 36 riba za 32 minuta i uzeli smo 300 silvera za 32 minuta, braćo moje, tako da ovo je stvarno brutalno, ja mislim da bolje od ovoga teško da može, kad je u pitanju Bear Lake, znači to je oko za sat vremena, to vam je nekih 556 silvera, ne znam šta da kažem, stvarno brutalno, evo oduzmite od tih 600 silvera 100 i uzeli ste 500 silvera za sat vremena na Bear Lake-u, tako da oni koji ne znaju neće nikad ni uzeti silvere. Tako da to je to. Uglavnom, braćo moje, nadam se na svoj video s video. Ako jeste, obavezno lupite like, subscribeujte se, uključite zvonce za notifikacije da biste bili obavešteni o svakom sljedećem videu. Zapratite me na Instagramu, rekinsor97. I ako se nešto desi u ovom klipu, pošto ću još malo igrati, onda obavezno ću to ubaciti u video. Tako da, to je to. Vidimo se.